Dobar dan svima, sa vama vaša omiljena YouTube zvezda Subotić Aleksandra. Šalo na stranu, ali stvarno jesam, to jest trudim se da vam postanem. Danas ćemo pričati na temu operacije grudi. Kao što možete vidjeti, ja se trenutno nalazim u ovom stezniku posle operacije. Također na sebi imam i ove elastične zavoje jer je moj stil života onako dosta buran i profesor je morao da ih obezbedi da ne mrdaju. Osjećam se jako dobro, od moje operacije je prošlo nekih 6 dana, 7 dana, tako nešto. Juče sam bila da me premotaju, i to ne da me premotaju, nego da mi ih previju. I mogu vam reći da ja ono što sam vidjela stvarno izgleda fantastično i da sam više nego zadovoljna. Ja sam smanjivala grudi, imali ste prilike da vidite to u mom prethodnom videu. I sve je prošlo jako dobro, grudi su mi prelepe, ali o tome ćemo nekom drugom prilikom. Sada ću odgovoriti na vaše pitanja. Imali ste prilike da mi postavljate pitanja na Instagramu u onom odjeljku question and answer i da vam ja govorim. Ja ću danas odgovoriti na ona pitanja koja ja smatram da su najzanimljivija i da vas najviše zanimaju kao žene, kao neke buduće pacijentkinje koje planirate to da uradite. Tako da mi ćemo danas pričati ne samo o smanjivanju grudi, već i o stavljanju implantata i o samom uporavku, kako sam se ja osjećala, kako je sve to bilo i kroz šta sam ja prošla. Krenut ćemo od početka, ono što najviše zanima većinu žena, a to je cena. Danuška Nina mi je postavila pitanje koliko košta smanjivanje grudi i da li doktor radi samo smanjivanje prirodnih ili samo smanjivanje silikona. Što se tiče doktora, doktor radi sve, prosto to je njegova profesija. Ja ono što mogu da kažem jeste da je najbolji u svom poslu, makar za mene. I iz mog iskustva, on je fantastičan, a na vama je da se vi odlučite za doktora koji vama najviše leži. Ono što vas ja savjetujem je se da izbjegavate lepu priču doktora i da izbjegavate šarmere, jer ima dosta njih koji tako pristupaju pacijentima, kod kojih može sve. Sve vam obećavaju, sve može dok ne platite. Na kraju kada platite i kada se probudite iz anestezije, to ne liči ni na šta. Ja sam to doživjela 2 puta i stvarno voljela bi da prosto to sebi nikad nisam priuštila i da mi oni nikad nisu dirali grudi, a kamo li ih operisali. Jer i dan danas, znate, posle svega ja krpim to što su mi oni napravili i žao mi je što ih nisam tužila, ali šta je tu, je tada sam imala 19 godina pa nisam ni znala kako sve to funkcioniše. Sada sam malo starija, pa znam. Smanjivanje grudi košta od 2.500 eura pa na gore. Ja vam neću reći koliko sam sada platila, ali ću vam reći da prvi put kada sam stavljala silikonske implante i radila nos, da sam nos i grudi platila 6.000 eura. I da, eto, imala sam neki mali popust, ali sam prezadovoljna i bitno je da cena bude korektna, ali koliko je bitno kakva je cena nama kao potrošačima, toliko nam je bitno da prosto budemo bezbedni, sigurni, zdravi i da ne daj Bože ne dođe do neke komplikacije. Zato je najbitnije u stvari ko je vaš doktor, manje više ta neka cena. Jer ne radite to svaki dan i kada stavite grudi to može da traje i do 10 godina, jer na 10 godina se menjaju implanti, tako da pažljivo birajte doktora, to je ono najbitnije. Rekla sam grudi, no sam platila 6.000 eura, pa nek ostane na tome. Pošto si ih puno puta radila, da li će ti sada ožiljci biti preveliki, pita Majda Neos. Moji ožiljci ostaju isti. Ja kakvi su mi ožiljci bili prva 2 puta kada sam operisala grudi, ne znam, ali ono što vam mogu reći je da su mi sada ožiljci širine 10 cm. Znači oni imaju neku doktor, ja sad to ću vam laički opisati, neku početnu tačku i ide odavde 5 i odavde 5, tako da je ceo rez 10 cm. Mi smo od prvog puta kada smo radili grudi pa do eto sada posljednjeg napravili taj rez po 10 cm i prosto idemo po njemu. Ono što vam ja mogu reći da moji ožiljci nisu veliki i da vremenom sve više i više blede, a vi također možete posle momenta kada vam skinu konce da koristite one neke silikonske kreme ili flastere. Ja sam ih koristila i jako su se dobro pokazali, to mi sam profesor predložio. Tako da stavljajte taj silikon i vaša koža će se oporaviti i bit će najsličnija onome starom. Prosto uvek se vidi da ste vi radili grudi, od toga se ne može pobeći. Ali vam za nos mogu reći da se moj ožiljak ne vidi i to mi je jako bitno.
I jako drago što se ne vidi, jer kod dosta naših starleta i tako dalje, vi možete da vidite taj rez ovde, a ja to nikad ne bih želela da se vidi na meni. Dalje, neka Milica silne neke donje crte 012 kaže, ja jedva čekam da uradim grudi da bi mogla da idem bez brusa. E, to vam je glavna ženska greška. Ja kada sam imala 19 godine i kada sam prvi put radila grudi, ja sam sanjala da imam velike čvrste jedre grudi i kako ja idem sva ponosna kroz grad bez brusa, ali išla sam ja tako, međutim to nije baš preporučivo zbog toga što su naše grudi mnogo teže sada nego što su pre bile, tako da prirodne grudi nekako malo teže padaju, verovali vi ili ne, a kada stavite velike implante pa su onako teške, prosto vuče ih sila gravitacije i one su sada pretegnute, zategnute, ali vremenom počinju da padaju, tako da silikonske grudi padaju isto kao prave i zato trebate da ih čuvate već kada ste platile. Nosite brus haltere, što manje ih nosite, jel te, bez brusa, ali prosto nemojte ni sebi to da uskraćujete. Ako imate neku priliku, vi nosite neku lepu haljinu bez brusa i kasnije za spavanje i preko dana uzmite neki lep brus koji vas ne steže i koji vas ne ometa i prosto nosite ga jer ipak ovu težinu mora nešto da drži. Obradović Tanja, izvini, ali mene zanima koliko je težak oporavak kada prvi put uradiš grudi, hvala unapred. Draga Tanja, ja mislim da je, pa ne znam, u stvari može se reći da je najteže prvi put, ali samo zato što imaš neki strah u glavi, ne znaš šta te očekuje, to je za tebe nešto novo, nemaš iskustvo, ali za mene lično oporavak uopšte nije težak, kao što možete vidjeti, ja pijem antibiotike ujutro i uveče, pijem brufene i imam ovaj steznik i ove trakice, niti me šta boli, jedino što ne smijem jeste više od ovog da dižem ruke, nema dizanja ruku u vis, nema nošenja dece, nema nošenja ničeg teškog. Prosto dajte sebi godišnji odmor. Što se tiče vožnje, to ne mogu da vam kažem zato što znate da ja trenutno ne vozim. Ne znam da li može da se vozi, ja ne bi vozila, najiskrenije. Ali trebate to da date sebi malo slobode i da što manje radite rukama. Možete da kuvate, možete da vezete deci kosu, ali ja sad sebi kosu ne vezujem jer me strah da dignem ruke u vis, a isto vrijeme me strah i da je prebacim napred pa da je vežem. Već se odim kod frizera i lepo se ovako isveniram i budem lepa, slatka i zadovoljna sama sa sobom. Pa da, nije težak oporavak, stvarno je sve to okej. Žene te koje kukaju, jaj, mene boli, jaj, ja sam umrla, one to vama pričaju da vi ne biste uradili grudi, da im ne biste bili konkurencija. Uopšte nije težak oporavak od operacije grudi. Niti je to, ne znam ja kakav bol, to je bol ravan upali mišića ili ti pritisak. I to će vam reći svaki doktor, svako ko vam kaže drugačije ili laže, ili ne di Bože da su vam napravili neki problem, pa morate da se čupate iz toga kada je doktor u pitanju. Znači, ja se osjećam sjajno, od moje operacije je prošlo 6 dana i kao što možete vidjeti po meni, sva sam vrcava, vecava, raspoložena i onakva kakva treba da budem. Sljedeće pitanje je koliki su ti sada implanti, koji brend i profil? Ja imam 550 kubika Motiva visokoprofilne implante. Za mene su visokoprofilni implanti jedini implanti koji dolaze u obzir, jer ja želim da mi grudi stoje ovako, znači da imaju taj visok profil. Želim da mi budu čvrste i maksimalno zategnute. One su sada zategnute skroz. Pre sam koristila Mentor, sada sam izabrala Motivu jer oni imaju implant koji najviše odgovara mom tom torzu, gornjem dijelu. Ja sam imala nekada veliki razmak između grudi, mogu vam reći da je cijela šaka mogla ovako da stane između njih. To mi je napravio taj prvi doktor koji mi je nakazio i srećio me to. Sad me profesor i spasio i sve to sredio i izabrao pravi implant i sad imam samo santimetar razmaka. Tako da sada su mi najlepše, sada su mi najsavršenije. Prelepe. Te sam motive implanti izabrala jer oni imaju tu širinu, prosto to je matematika, tu se sve meri lenjirom i ti nađe, znači po objemu koji implant najviše tebi pripada ili ti odgovara. Oni imaju te implante koji odgovaraju tom mom gornjem dijelu, uzeli smo visok profil i grudi su mi sada sjajne. Nastavljamo dalje.
Da li je kasno raditi grudi sada u 4. i 5. mjesecu s obzirom na to da nam ide leto? Pa ja ne mislim da je tačno. Generalno, ja sam vam uvijek radila grudi kad god sam ih radila u aprilu. Kako god da okrenete, april je neki moj mjesec. Mislim da ovaj brus se nosi mjesec dana. Mada on je udoban i dobar je ovako i da ga nosite kasnije za spavanje i to. A da se konci skidaju posle 2 nedelje. Tako da ću ih ja skinuti za nekih 7 dana i ne mogu da dočekam da ih skinem. Ja jedva čekam da vidim bre kako to stoji, kako to izgleda. I tako malo da se šepurim. Ja volim to da se pravim važna. Tako da ne, definitivno nije kasno. Ne bih baš radila u julu jer svi mi volimo malo da se i skinemo i da idemo na bazene i tako dalje. Tako da ih ne bi radila tako u julu, da ne bi rizikovala od infekcije. Ali april i maj, mislim da su sasvim ok. Znači, posle 2 nedelje skidate konce, nosite ovaj brus, možete da nosite i kratke majčice i šta god volite. I kako to izgleda rez podizanja grudi, ja sam isto radila kod profesora Jovanovića. E sada, što se tiče reza, vi imate 2 vrste reza. Jedan je taj klasičan rez koji ja sada imam, a imam ja i onaj drugi na sebi, a to je onaj kao mornarski rez. On izgleda ovako, kao sidro, zato se zove taj mornarski rez. To je zato što vam se koža skida sa svih tih delova da bi vam se grudi dizale. Ali dizanje grudi može da se uradi i samo sa tim klasičnim rezom, tako da ja da sam znala pre, ja nikad ne bi dozvolila taj mornarski rez da mi urade, jer prosto nikad više nije to tako lepo. Jeste da izbledi taj ožiljak, ali vidi se, mogu vam reći. Znači, sada smo radili sa ovim rezom od 10 cm ravnim, a ja imam na sebi taj gadni mornarski rez. Ne sviđa mi se on nikako. Ja baš sutra imam operaciju kod profesora, idem da operišem nos, kaže Svetislav Tomić i Ana X Slat, kaže, mene zanima ko ti je radio nos, izgleda božanstveno. I kao što možete vidjeti moj nos, a da znate da ja ne imam Barbie nos. Ja kad sam otišla kod profesora, ja sam želela da smanjim samo vrh. Jer ja prirodno imam taj lep podignuti nosić. I onda mi on rekao, ako budem smanjila samo vrh, da će mi ovdje nos biti preširok. Tako da smo onda smanjili i ovaj deo. I ja sam sa mojim nosićem prezadovoljna. Kao što možete vidjeti, imam taj tobogan, kako ga svi zovu i žele to da urade. Tako da profesor vam je sjajan kada su sve vrste operacije kod nas u pitanju. On je profesor na Medicinskom fakultetu u Beogradu i glavni je za tu specijalizaciju kada su doktori u pitanju. E da vidimo dalje. Koliko dugo se nosi steznik? Steznik se nosi, rekla sam, mjesec dana. To pita Verica Petrović. Kako izgleda oporavak i da li se nosi brus? E sada, što se tiče oporavka, oporavak je vrlo jednostavan. Nema dizanja ruku, vi prosto ne smijete ništa iznad ovoga da dignete. Nema nošenja teškog, pijete, rekla sam vam, pijete antibiotike, ja ih pijem ujutru i uveče, pijete brufene u slučaju bola i pijete probiotik za stomak, to je sve. Ja imam malu decu, pa dosta izbjegavam ove kućne poslove. Nažalost, oni su dosta spali na moju Megiju, ali ona se zaista trudi jako puno da mi pomogne. Treba mjesec dana, ja mislim da posle mjesec dana možete i da trenirate i sve ostalo. Prosto vraćate se nekom vašem redovnom načinu života. Tako da oporavak je sasvim onako vrlo lagodan, lak i opušten. I ostalo mi je još jedno pitanje za kraj, a to je da li sam uzela svoje stare implante. Pita jedan korisnik Instagrama, Ben79, tako je upisan. Nisam uzela svoje stare implante, dobila sam drugi put u životu kada sam operisala grudi kod jednog drugog doktora. On mi je gurno moje implante da ja nosim, koji su jako teški, svež operisano u ruke. I ja sam ih bacila u đubre. Tako da ne, definitivno nikad ne bi zadržala svoje stare implante, mislim da nemaju nikakvu svrhu. Kada nisu u grudima, mestim i u kanti, za mene je to medicinski otpad. I ono što se mi naravno svi pitali jeste koliko sam puta radila grudi, grudi sam radila neki 4-5 puta i nadam se eto da mi je ovo posljednji i da ću biti prezadovoljna. A to ćete imati prilike da vi procenite u jednom od mojih sljedećih klipova. Mi sada idemo na vikendicu. Nadam se da vam se svidio ovaj video, da ste uživali u njemu.
I vidimo se sljedeći put. Nadam se eto, da sam vam malo pomogla i olakšala. Voli vas i ljubi vaš Alex. Ćao!